Pa ništa, dobroveče. Teška utakmica za nas. Znali smo šta nas očekuje vama na gostovanju. Da nećemo lako da pobedimo, da treba da igramo što bolju odbranu. To smo ispunili donekle. Sveli smo ekipu Dinamika, koja je mlada ekipa koja dobro trči. Sa produžetkom 88 poena. Na kraju malo da prospemo našu prednost i tu neku dobru igru sa nekim našim glupostima. Ništa, mi znamo, nemamo više prava na kiks, moramo da pobeđujemo utakmice da bi ostvarili konačan cilj koji nam je cilj ove sezone. Ništa, čestito bi pre svega mojim saigračima na sjajnoj borbi i sjajnoj utakmici. Dobroveče, veliki pozdrav svima. Jedna izuzetno interesantna, zanimljiva, a možemo da kažemo i kvalitetna utakmica, gde smo mi došli da igramo protiv jednog izuzetno talentovanog i dobrog tima koji odlično trenira i čiji igrači zaista napreduju iz meča u meč. I mi smo znali tačno šta nas čeka i to smo negdje u prvom poluvremenu pokazali. Gde smo ih uspeli da zaustavimo na 32 poena ukupno i na 2 poena iz defanzivnog, odnosno iz ofanzivnog tranzita njih, što se njih tiče. U drugom poluvremenu to je otišlo u nekom drugom smeru van nas. Pokazali smo dobar karakter na 64-56, kad smo gubili i vratili se, a opet neozbiljnost na 87-78 u produžetku, gde smo umalo dobijen meč izgubili. Sve čestitke ekipi Dinamika, mislim da je danas utakmica bila pravi derbi, iz razloga što je bilo nekih 17-18 promjena vođstva, a na nama ostaje da ove dve nedelje što smo radili bez utakmice, nadogradimo se još nedelju dana kvalitetnog rada i da nastavimo da probamo da izgledamo sve bolje. Čestitke još jednom ekipi Dinamika, želim sve najbolje do kraja sezone i mi se okrećemo u našim narednim mečevima. Ništa, pre svega čestitao bih protivniku na pobedi, koja je bila jedna jako i čvrsta utakmica koja se na kraju produžila na produžetke. Imali smo danas, mi smo toliko iskoristili tu našu mladovečku energiju, mislim, ali stariji su danas pokazali više nego mi. Imali smo na kraju neke šanse da smo mogli da pobedimo i to, ali nažalost nismo iskoristili i to je to manje više. Dobro veče. Ja sam jako zadovoljan kako smo mi danas odigrali ovu utakmicu, jer s početka sezone pravljenja ovog tima bila je onako magija reći da mi možemo sa jednom ekipom koja je vodeća u ligi da igramo ovakav meč. Mi smo posle 6 meseci došli do toga da imamo više skokova od njih, da imamo 50-40, da i sa 17 izgubljenih lopti možemo da igramo egal utakmicu sa njima. Uspeli smo i pored raznoraznih okolnosti danas koje su u Beogradu i krenula je i hladnoće, i jak vetar i razne stvari koje su uticale danas na našu igru, pa i vlažnost vazduha. I mislim da je dosta duvalo u dvorani. Morat ćemo da vidimo, zatvorimo malo prozore. Ali to je naš problem. Moramo da se izborimo i sa tim. Kada imamo tu lošu vremensku prognozu u danu, da pretpostavimo da stiže hladno vreme. Tako da čestitao bi ekipi na maksimalnom zalaganju. I vodili smo, i vraćali smo se, i uspeli smo da izrotiramo i sve igrače da bi imali neku veću svežinu. Vojvodina je pobedila, Vojvodina je bolji i iskusni sastav u smislu ovih iskusnih igrača. Ovde vidimo da njihov stranac je imao indeks 30, 28 poena, šut 15 puta je šutno za 3 poena. Naši mladi igrači su šutnuli isti taj broj poena, ali to su igrači ispod 18 godina i ispod 20 godina. I moram da pohvalim danas Radosavljevića, 37 indeks i 27 poena. On iz dana u dan shvata svoju šansu, shvata ko je i šta je i šta sve može i mislim da ide ka dobrom putu. Nadam se da će Vojvodina zadržati ovaj ritam i da pretpostavljam i ove neki vezani planovi za ABU da će biti zdravi i da mogu da nas predstavljaju u tom takmičenju. Želim svu sreću i zdravlju u narednom periodu kao i nama, ne pominjući
naše neke nedaće u zadnjih 7 dana i 15 dana koje su se desile. I voleo bih da pozdravim i da kažem i od mene i od celog tima, danas nam je naš igrač Mert operisan i želimo mu brz i sretan oporavak, nešto bolje da bude nego prošli put. Hvala vam.